projekat ima za cilj da razvije pozorišnu umetnost za decu u prekograničnom regionu, uveća broj pozorišne i festivalske publike, a uključuje edukaciju, informisanje, promociju i razmenu iskustva u oblasti pozorišne umetnosti za decu. Deca će imati priliku da se kroz različite vrste radionica upoznaju sa lutkarstvom, procesom izrade lutaka i scenografijom. Počinjemo sa radionicom, lutkarskom radionicom za decu koja će u narednih meseci po dana se održavati ovde na otvorenom univerzitetu. Zatim nastavljamo sa u vreme Međunarodnog festivala pozorišta za decu sa jednim lutkarskim kampom za decu, da će deca iz Subotice i Segedina, njih 40 planirano da prođu još dodatnu obuku. Onda će se raditi, nakon festivala se radi nekih 7 meseci priprema jedne lutkarske predstave koje će takođe praviti deca koja su prošla već te obuke i onda će te predstave biti prikazane i na Segedinskom i na našem festivalu naredne godine. Projektni partneri su organizatori 2 međunarodna festivala pozorišta za decu koji do sada beleže uspešnu saradnju, a kroz ovaj projekat planira se razmena sadržaja Subotičkog i Segedinskog festivala. Jedan deo projekta je virtuelni muzej lutaka, koji će uključivati 3D prikaz lutaka iz fundusa 5 muzeja pozorišta u prekograničnom regionu. Mi nekako valeću hosszú távú elképzelésünk és úgy is mondhatnám misszió. A Lutkarsko pozorište Bela Kever ima jednu veoma dugoročnu misiju, a to je prisustvo u prekograničnim oblastima nastanjenim mađarskim življem. Smatraju osnovnim zadatkom da tu lutkarsku kulturu šire i u tim prostorima i upravo zbog toga je veoma koristan ovaj projekat. Naime, u toku realizacije doći će do razmene predstava. Stvorit će se taj takozvani virtuelni lutkarski muzej, a pored toga ili možda najvažniji deo ovog projekta jeste što će omogućiti putovanje dece radi poseta predstavama u drugoj zemlji, dakle upoznavanje sa kulturom druge zemlje, a omogućit će i saradnju i zajednički rad na zajedničkim predstavama lutkarskih grupa, odnosno grupa koje se bave lutkarskim pozorištem. Projekat je vredan 92.000 evra, od čega Evropska unija sufinansira oko 80.000 evra.